mi vole, ja ima sam uda, što malo je ko u Crnu Gorima, i ona ko mi ono miluje i filtra na ruku, ja kažem, to je grose, najgrose, normal, kako normal, paš joj majku gonio, a to su zvona bila, danas ni od muda, ni od kućeva godina dana, ne više no mrtvo me. Nikad na to čudo nijesam, iako imala malo godina, alalale, vazili još se kino kapu, tako dobro je majki, Bog joj pomoga. I vazde će dobiti živo njoj misli. Kako je ime? Marijana. Marijane, ali nije ono, ja se tako kućem, ali ja se zvam Marijana. Ono, znači, manje su na Njemački. Kako ste se sporazumijeli, ali kad onda hoćete kura? Nije trebalo, samo kad ležemo i napneni se ko. I onda se ja zaseka, jaka, jedno jutro su palila, Bogom mi su činje da bi mrtvo i prepadok se veljeo kastik, morio kakav kastik vidat se zagrija. I ja ima odbijasim tada dobra kurčina, kad ona ovi, te ja ovom malo je trljaj, Bogom mi se osvijete, jer je imao dost kurčano, kod na ovom kjega je došlo, je sve istina. Bogom mi se ti dobro, a jeba! 800 puta za 4 mjeseca. Dan noć kad bi se napeo. Bazde samo jebi. Kiveri samo mišina jebi. Ne moraš ništa radi. Sve ja imam, ali nije. Ni misli ništa. Samo jebi. Ništa, dajte. Ne, ništa je tako. Ništa ni, ali baj. Ođe sve ima, ali šta je sve ona imala, ustana li ovo i paćac da vladaše i nema šanse da se moraju šoti i stama, jer sve je bilo mi rekao, sve je ovo tvoje i stanje.